Pozdrav, lepi moji, Dragana je ovde. Danas učimo da čitamo ljude, to jest da ih razumemo. I mogu vam reći da ako savladate ovu veštinu, da vam je to kao da ste dobili supermoć, ali bez preterivanja, zato što ova veština menja život. Pre svega, ako naučite da čitate ljude, to će vas poštediti gomile bespotrebnih frustracija. Ljudi se često frustriraju samo zato što ne razumeju druge ljude i ne razumeju njihove postupke. Pa zatim, ako naučite da čitate ljude, to će vam pomoći da ne shvatate stvari lično. Ovo je još jedna velika frustracija u ljudskim životima. To da misle da se stvari dešavaju zbog njih lično i u vezi njih. A to najčešće nije tako. Zato što ljudi rade stvari lično zbog sebe, a ne zbog drugih ljudi. Okay. Pa onda još jedna stvar je da ćete postati neverovatno moćni i uticajni. Pre svega ćete uticati na svoj život, naravno, ali isto tako možete da utičete i na tuđe živote. I zatim moći ćete svoje ideje da implementirate kao tuđe, to jest njihove. I već vidim da neki od vas skaču da mi napišu da je ovo manipulacija i kako da vam kažem, da može da se koristi u svrhu manipulacije, ali zato može da se koristi i u sve ove druge svrhe, lepše i plemenitije, znači u svrhu poboljšanja sobstvenog života. A kako ćete vi ovo koristiti, to je već na vama. Ali jeste, ovo je jedna moćna stvar, moćna veština. I zbog toga ja moram da apelujem na vas, ako savladate ovo, apelujem na vašu savest, na zdrav razum, na inteligenciju, na dobrotu i moram da vam kažem da pazite šta radite sa drugim ljudima, zato što karma nepogrešivo radi svoj posao. Kažem karma u nedostatku boljeg izraza, ali svodi se na ono da kako radiš sa drugim ljudima, tako na kraju tebi bude. I zato nemojte manipulisati ljudima, ovu fantastičnu stvar koristite u, kažem, svrhu poboljšanja sobstvenog života. Ok. E sad, još jednu stvar moram da vam kažem pre nego što pređemo na ovo što treba da radimo. A to je da ovde nema nikakvog čiribu čiriba ili hokus pokusa. Ne postoji jedna stvar koju ću vam ja sad reći i vi ćete to sad otići negde i to raditi i sve će vam biti bistro jasno. Nažalost ne postoji jer da postoji ovo bi bila prava super moć. Ali zato postoji mnogo malih stvari koje možete da radite, treba da radite i koje treba da vežbate. I verujem da sam neke sad od vas razočarala što morate nešto da vežbate, ali ja uvek kažem, za najbolje stvari u životu vam treba vreme i praksa. Znači, vi se u ovome morate ispraksati. Ali opet naglašavam, ovo je veština koja menja život na bolje. Ja to znam po sebi. Ja sam na ovome puno radila i moj život potpuno drugačije izgleda od kad znam, to jest razumem ljude. I onda vidim jasno ko je ispred mene, šta mogu sa tom osobom, koliko daleko, šta mogu da joj kažem, šta ni slučajno ne bi trebalo. Ja se zezam da meni treba u proseku 15 minuta da nekoga pročitam, a za teže slučajeve 3 dana. Ok, šalimo se malo, ali vam najtoplije preporučujem da odvojite vreme i uložite energiju u ovo, zato što je ovo jedna od najboljih stvari koju sam ja savladala u životu. Ok, sad da vidimo šta to treba da radimo. Prvo što treba da radimo, to jest kao neki temelj je da morate da ulazite u interakcije sa ljudima bez predrasuda i širom otvorenog uma. Zato što ako budete imali predrasude, nećete dobro videti ljude. Predrasude se ponašaju kao koprena ispred vašeg lica i ne možete dobro da vidite kroz nju. Ako imate predrasudu, na primjer, da su svi muškarci pokvarenjaci koji hoće da vas iskoriste, to ćete sigurno videti u ljudima, sigurno. Ako imate predrasudu da su sve žene sponzoruše, to ćete naći u najispravnijoj ženi na svetu. Jednostavno, naš mozak tako radi. Ono što tražimo, to i nađemo. I evo da vam opišem kako to u stvari funkcioniše. To vam je kao da nikad u životu niste obraćali pažnju na crvenu Opel Astru. I sad vaša simpatija vozi crvenu Opel Astru i viđete je svuda po gradu. To nije zato što su se one odjednom pojavile, nego zato što to tražimo. A ono što tražimo, to i nađemo.
Znači, to je prva stvar. Morate ulaziti u interakciju sa ljudima bez predrasuda. Sledeća stvar je da morate da prestanete da razmišljate o sebi kada ste u nekoj novoj interakciji. Znači, mi ovde pričamo o ljudima koje tek treba da upoznate, da ih razumete, pročitate, a ne o nekima koje već poznajete. A kada ulazimo u priču sa nekim novim, mi smo skloni da razmišljamo o sebi. Kakvu sliku ostavljam, kakav utisak ostavljam, kako me ta osoba gleda, da li sam ovo dobro rekao, da li da sad kažem ovo, da li je sad trenutak da ućutim, da li dobro sedim, šta vidi, zašto se ovako nasmeju. Razmišljamo o sebi, a kad razmišljamo o sebi, ne možemo da razmišljamo o nekome drugome. I zato, znači, kad hoćete nekoga da naučite, da ga razumete i pročitate, treba da uđete u to kao psihoterapeut, da sedite i da samo posmatrate tu osobu, postavljate prava pitanja, radite prave stvari, vučete prave poteze, da dođete do informacija i da se manje bavite sobom. I na ovaj način ćete sigurno zapravo i ostaviti najbolji utisak. I još jedna stvar je da ćete morati da uključite sva čula. Nije dovoljno samo uši da čujete što pričaju, nego morate i oči jako zbog govora tela i morat ćete da uključite i ako možete da pipnete i intuiciju. Za intuiciju kažu da je ona skup svih znanja i saznanja koje smo ikada sakupili u životu. Ona nam može biti jako korisna. Ali kažem, morate da uključite oči zbog govora tela. Govor tela je čudo šta može da nam kaže. I sad ne pričamo o onome, ne znam, ako pogleda gore, levo, to znači to su svi napustili. To su ne, i ljudi iz CIA i profileri pričali da ne postoji taj neki tako jak pattern, da se druge stvari gledaju. Ali možete svašta da uhvatite ako posmatrate čoveka, znači njegov govor tela, da li je nervozan, da li vas gleda u oči i takve stvari. Evo vam na primjer. Ako na nekog, na primjer, pitate, e, hoćeš sa mnom na more? A on kaže, pa, ajde. Šta se jače čuje? Da li se jače čuje ovo ajde? Ili se jače čuje ovo njegovo mrljavo pa? Razumete? Znači, možete mnogo toga da izvučete samo hvatajući te male signale vezano za ljude. Okay. I sad da vidimo šta možemo da radimo sa ljudima. Ja sam zapisala u svesku, da ne zaboravim, puno toga da kažem i mislim će video biti dugačak. A šta da radimo? Okay. Dakle, prva stvar koju treba da radite sa ljudima je da posmatrate kako se ponašaju u svojim dnevnim događajima, u svojim dnevnim stvarima. U čemu učestvuju, u čemu posvećuju vreme, u čemu su angažovani, da li su, na primjer, puno na poslu ili puno vremena provode sa društvom, da li puno vremena provode na sportskim događajima, u kladionici, da li kasne na sastanke, da li su angažovani oko dece, roditelja i tako. Sve ovo će vam nešto reći o ljudima. Na primjer, ako puno vremena provode na poslu i vezano za posao, to može da znači da su odgovorni, da su vredni, da su pouzdani, a može da znači isto tako da jako vole novac. Pa sa druge strane, ako, na primjer, kasni stalno, šta to može da govori? To može da govori da su neodgovorni, da su egocentrični zato što ne obraćaju pažnju na druge ljude, ne poštuju tuđe vreme. Može da znači da su aljkavi, razumete? Znači, iz svih ovih dnevnih stvari koje ljudi rade, možete da izvučete gomilu informacija izuzetno korisnih. Onda sledeća stvar je da ljudi nikad ne rade stvari samo jednom, nego ih rade više puta. Budite ubeđeni u to. Dakle, ako čujete da je neko nešto već uradio, budite ubeđeni da će to da ponovi. I sad ću biti malo drastična, pa ću reći. Ako ste čuli da je momak svoju devojku ošamario, možete biti ubeđeni da će probati i vas ako mu postanete devojka. Ako ste čuli da je devojka imala napade histerične ljubomore, znate šta vas čeka i kakva veza sa tom devojkom vas čeka. Ljudi nikad ne rade stvari samo jednom, uvek ih rade i više puta. Sledeća stvar je da date ljudima moć. Ha! Odvedite ih na neko mesto gde će biti moćni. Na primjer, u kafić ili restoran i posmatrite kako se ponašaju prema konobaru, zato što su oni u tom momentu jeli negde nadređeni.
mislim kao, a dobro, i onda gledajte kako se ponašaju, ako su ljubazni, ako su drugarski raspoloženi, ostavljaju bakšiše, imate informaciju, isto tako imate informaciju ako nisu. Pa zatim odvedite ih negde gde se okuplja mnogo onih malih Roma što žicaju za lovu, pa vidite kako se prema njima ponašaju. Ili na kraju krajeva dajte im neku situaciju moći da odluče nešto o vama. Da li, kako ćete provesti vreme ili nešto gde se oni osjećaju nadmoćno u vezi vas. Smislite, pametni ste dovoljno. Zato što znate kako se kaže, da su ljudi uvek isti, ali da njihove najgore osobine, njihovi demoni počnu da iskaču iz njih kada dobiju moć da ih puste iz sebe. Tako da odvedite ih u situaciju moći. Onda sledeća stvar je da vidite kakve veze imaju sa ljudima oko sebe, kakve su im porodične veze i odnosi, kakve su im veze sa prijateljima, sa ljudima sa kojima rade i tako. To će vam isto dosta reći. Ako imaju katastrofalne veze sa svim ljudima oko sebe, kako se ono kaže? Ne mogu svi biti pogrešni, a samo ta osoba u pravu. Ako, na primjer, imaju loše porodične veze, to isto nešto govori. Zato što koliko god da su, na primjer, roditelji bili loši, mi možemo uvek da imamo sa njima odnos, ok, nije to bilo dobro i pravo, ali nekako smo to prevazišli. Oprostio sam im, nismo u kontaktu, ali razumete, znači može, a može da bude sa druge strane ono, kakvi su mi roditelji kreteni. Jo, znate što sam ja sve čuo da ljudi pričaju i o svojim roditeljima i tako. Isto tako sa prijateljima. Da li i ljudi imaju mnogo prijatelja ili imaju malo prijatelja, zato što ovo znači da su ekstroverti, da su im jako važan socijalni život, a s druge strane znači da su verovatno introverti, da vole da su usamljeni ili su primorani da budu usamljeni, možda imaju bogat unutrašnji svet. Hoću da kažem, sve će vam dati neku informaciju. Veze sa ljudima su jako važne zato što sutra će imati neku vezu sa vama, poslovnu, ljubavnu, manje bitno, ali ako hoćete u vezu s tom osobom, ovo vam je važno da dođete do te informacije. Onda, sledeća stvar je da se našalite ili ih iskritikujete. I ovde nemojte preterivati da ne bi nekoga uvredili, ali nemojte se ni libiti da to uradite. Zato što ćete tu opet dobiti jednu jako korisnu informaciju. Znači, koliko im je ego velik. Smete li na njihov ego? Ako prihvate šalu, to je onda jasno da nemaju nikakav problem sa sobom i komplekse. A ako ne prihvate nikako i uvrede se, to opet znači da si nešto ne valja u tom egu. Isto tako i sa kritikom. Ako kažu, aha, dobro, to znači da su oni jako dobro sami sa sobom i da im se lepo može reći. Onda sledeća stvar, da ne smete da sudite ljudima. Ne smete da ulazite u interakciju sa nekim izrazima i sa nekim izjavama, tipa ono, ja ne volim karirane košulje kao što ti nosiš, ili a ti nemaš auto pa si zato došao peške. Razumete? Mislim, nemojte da sudite ljudima. Čak i ako vidite nešto očigledno, radije pustite da vam to objasne. Zato što znate šta će se dogoditi. Ako ulazite sa tim, suditi ljudima je, mislim, verovatno se nadovezuje na ono predrasuda, predsuđenje. Ako ulazite sa tim, ta osoba će se zatvoriti i neće vam dati informacije koje vam trebaju. Naprimjer, čak i ako budete rekli nešto poput ja ne volim mačke, ja mrzim mačke. Zamislite, vi ne znate da li ta osoba ima mačku kući ili nema. Nemojte zatvarati ljude pre vremena. Moguće je da postoji objašnjenje za to što rade, za to što jesu. Koliko god vam je nešto čudno i sumnjivo, nemojte suditi. Dobit ćete vi svoje informacije ako budete uporni. Onda sledeća stvar je da shvatite odakle im dolazi moć. Da li im moć dolazi iz porodičnih odnosa, iz novca, iz posla, iz njihove slobode. To mi je jako dragoceno da znate, zato što sutra to možete da koristite, da se jako umilite toj osobi, a isto tako možete koristite i da, kao što rekoh, u svrhu manipulacije i da gađate jako nisko, ali nemojte to raditi, budite uvek dama i gospodin.
Ove, ali znači, ova informacija odakle im dolazi moć, to je, znači, u stvari ćete dobiti informaciju na šta najviše polažu. Ako neko neprestano priča o novcu, njemu je novac važan i nemojte da zamišljate da ćete to promeniti. Ako neko neprestano priča o svojim drugarima, njemu su drugari važni. Razumete? Znači, zato kaže, odakle toj osobi dolazi samopouzdanje i moć? Ako su to porodični odnosi, njemu je porodica važna, nemojte da vam padne na pamet sutra da mu dirate u porodicu. Razumete? Okej. Okay. Dakle, sledeća stvar je da obratite pažnju na upadljive osobine. To može da bude ono, ne znam, kao što kažu superficial, ne znam, na odeću, ali isto tako ja više preporučujem na ono, da li, ne znam, neko gricka nokte, da li ima neki tik, da li gleda u oči. Zato što ima mnogo ljudi koji ne gledaju u oči. A šta to znači? Da ne žele da se povežu na taj način. Mi stojimo jedni spram drugih i da bi se povezali. Zato i kažu oči su ogledalo duše. Ako neko mora da vrti okolo pogledom, znači da ili on hoće sebe da sakrije ili da ima neku predrasudu u vezi vas. Znači, obratite pažnju na upadljive osobine. Sada ovoga ima jako mnogo. Znači, od zabacivanja kose do pipkanja, pa do preglasnog smeha i tako. Svaka ima šta znači. E sad, ovo malo potražite ili ako hoćete snimaću još o ovome, pa ću vam rastumačiti jedno 50, 150 ovih stvari. Okej. Okay. Idemo sledeće, da pitate pitanja. I to, znači, pitajte pitanja na najkulturniji mogući način i pitajte slobodno. Zato što ljudi vole da pričaju o sebi i bit će im drago da imaju sagovornika za priču o sebi. Naravno, budite kulturni, ne možete da pitate, izvini, koliko ti zarađuješ? Ne možete da pitate ni za broj seksualnih partnera, ne možete da pitate gomilu stvari, ali možete da pitate, na primjer, o prijateljima, o odnosu sa roditeljima i znate šta? Pitajte o detinjstvu. Tu ćete dobiti toliko puno informacija. Kada čujete da li je, na primjer, imao dobar odnos sa roditeljima, da li je osoba mažena i pažena ili je prepuštena babi i dedi na starateljstvo, da li je ostala gladna neke ljubavi, da li je oprostila svojim roditeljima kad su je sa 6 godina ostavili i otišli bez nje na more. Razumete? Znači, odatle ćete dobiti najkorisnije informacije. Ako se ukaže prilika, razgovarajte o detinjstvu, ali pitajte inače pitanja. I, kažem, vi sedite kao psihoterapeut i samo prikupljate informacije. Okej? Okay? Onda, još jedna stvar je da saznate kome se divi, zato što kome se divimo, tome i stremimo. To je sad, naravno, ako imamo idola u smislu, ja bih voleo da sam ovo i da sam ovako uspešan i moćan. Nije ista stvar kad se diviš, ne znam, nekome iz zadruge i kad se diviš, ne znam, Elonu Musku, je li tako? I još jedna stvar, ako se, na primjer, ima tip suprotnog pola koji preferira, na primjer muškarac preferira jedan određen tip žena, evo, ne bude Rihanna, znači divi se Rihanni kao pojavi, to nešto govori, znači da volite tako malo kučkaste, malo nadmene, prepotentne, drčne ženske, znate kako Rihanna ima taj pogled sa visine, razumete? Stvarno, čudo je šta ljudi sve hoće da otkriju u sebi, a kažem, ako ste brzi, za 15 minuta vam sve postane jasno. Aha, znači to voliš. E sad ću to da ti dam. Okej. Dakle, to je to što možete da radite i sad imam još nekoliko stvari da vam kažem, a to je da ako niste sigurni kako se neko osjeća u vezi vas, onda možete da ga oponašate energetski. Znači, kada ste tu pred njim, ako, na primjer, primetite da on jako lenjo priča sa vama ili jako entuzijastično, da probate vi da se ubacite u taj energetski mod. I onda ćete otprilike osjećati šta on osjeća dok priča sa vama. Ako je jako entuzijastičan, on je verovatno u vezi vas entuzijastičan. Sa druge strane, ako priča sa vama, to ti je. Onda vam je i to jasno, zar ne, kako se osjeća u vezi vas. Probajte da pokupite njihovu energiju, dobro? Onda,
Još jedna stvar koja je super je da vežbate među ljudima, da izlazite među ljudi i da pretpostavljate. Kad odete u supermarket, probajte da pretpostavite šta će ova žena sad uraditi. Da li su ovi muž i žena, ona ide ispred, a on za njom gura kolica. Da li su u svađi ili je to samo njihova neka rutina? Pa onda ih malo pratite, nemojte da vas vide i nemojte da kažete da sam vam ja rekla. Dobro. Znači, probajte da vidite da li ste pogodili, pa ne znam, u saobraćaju, kako će ovaj reagovati vozač, pa razumete, probajte da vežbate i što više budete praksali, to ići će vam brže, jednostavno sve je stvar prakse. I još jedna stvar koju im da vam kažem je da vreme radi posao, dajte vremena da ovo savladate, eto, to je važno. I da, ovo sada hoću da vam kažem, da ovo je jako važno da znate, da se ljudi ne menjaju. Ljudi se retko menjaju, ja stalno ovo naglašavam. Ljudi se menjaju samo pod nekoliko okolnosti, pričala sam u drugim videima, neću sad već ovaj predugačak, ali hoću da kažem da ljudi se obično ne menjaju, nego postaju tvrđa verzija sebe. Dakle, ako imate nekoga ko vam je na bilo koji način sumnjiv ili vam se jako sviđa, verovatno će postati još jača verzija toga. To je važno da znate. Eto, to vam je, dragi moji, vezano za čitanje ljudi. I sad, ja verujem da su neki od vas u fazonu, šta im da čitam, stvari treba se dešavaju spontano, ja ću da verujem ljudima i tu samo mogu da vam kažem, može, apsolutno može. To je vaš život, možete da radite šta hoćete. Ali ja mislim da možete da zapravo izaberete između dve stvari, da pokušate da razumete ljude i da se nadate da su ljudi ono što vi mislite da jesu. Ja bih se uvek više bavila time da razumem ljude i da onda vidim šta mogu sa tim ljudima. To je predugački video. Ja se nadam da vam je koristan, da ćete ga zbog toga lajkovati, da ćete subscribe-ovati kanal ako već niste i da ćete napisati neki komentar. Napišite u komentaru ako vi znate neku dobru foru za čitanje ili razumevanje ljudi. Svi će biti zahvalni, ja volim da naučim. I eto, to je to. A mi se sutra već vidimo sa novim videom. Sad ću da čitam vaše komentare, da vidim ko je najviše lajkova dobio i da snimam na tu temu. Budite mi dobro, uživajte u danu i ljubim vas.